U nastavku programa vreme je za mog narodnog gosta, dakle poslednjeg gosta za današnju emisiju Nedeljom zajedno. Da napomenem još jednom da se družimo do 17 časova svake nedelje od 15.30, dakle 90 minuta. A najavila sam već na početku emisije da ćemo govoriti o jednom pitanju. Pre svega da kažem da je moj gost jedan humanitarac, a trče, kaže, zarađuju novac onima kojima je potrebna pomoć. Šta je zapravo KTI Challenge i zašto je bitno podržati ove humane sportiste, nešto više o KTI, dobro, ja sada znam, ali prepustit ću da to moj gost kaže šta znači ova reč ili skrećenica. Ninoslav Đerić, rekreativni sportista iz Severne Mitrovice, moj poslednji gost danas. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i bolje vas našli. KTI, šta zapravo znači? Ja se nadam da je ovaj uvod bio dobar. Više nego dobar. KTI je skraćenica od tri reči, odnosno, da kažem, dve i po reči. A to znači, to je pitanje ko te juri. Dobro. A nastala je sasvim slučajno tako što je u Novom Sadu, odakle je potekla ideja da se formira KTI klub ili ko te juri klub. Grupa ljudi, drugara sa kojima i ja trčim već unazad nekoliko godina, prolazeći svakog dana, trčeći tamo na stazi nekoj u Novom Sadu, neki stari čikica ih je zaustavio i pitao, a ko vas to juri? I onda su oni došli tako na tu ideju da klub nazovu po tome da se to prosto jednostavno zove malo tako i da ne kažem smešno, ali da zabavno, ko te juri. Originalno bih rekla, pre svega. Pa za sada, da. Šta ima za cilj ovaj klub? Pa ovaj klub je nastao, kao što rekao, sasvim slučajno upravo iz te ideje ko te juri, okuplja sportiste iz regiona Srbije, Kosova, Bosne, Crne Gore, Republike Srpske za sada. Dobro. Da mogu da kažem da je interesovanje postalo jako veliko, tako da nekako rastemo. Nije klasičan klub u nekom formalnom smislu da svi članovi, da tako kažem, kluba, jer mi nismo članovi, ne plaćamo članarinu, nismo na nekim spiskovima pa da imamo neku obavezu, imamo neka ta obeležja sa nekim svojim majicama koje nosimo i po kojima se prepoznajemo kada idemo na određene trke, ali je stvar u tome da se ljudi koji su sve to osmislili, dosetili da kada već trčimo svakog dana, malte ne, da možda na neki način i te kilometre koje svakog dana prelazimo i ostvarujemo, pomognemo nekome kome je potrebna pre svega finansijska pomoć za ozdravljenje. Naravno, u pitanju su pre svega uvek i najviše i deca, pošto su oni najranjivija kategorija društva, je li tako? I tako je krenula ideja prošlog januara. Smo prvi izazov ili challenge, kako bi se to reklo moderno, imali gde je učestvovalo 125 ljudi u pet timova. Svaki tim ima po 25 trkača i to je malo sada postalo posljednja dva izazova, naročito septembarski i sada januarski koji je prošao. Još veći izazov jer se timovi među sobom takmiče ko će više kilometara da istrči, a samim tim što više kilometara, to je više i novca, pomoći za tu dečicu, odnosno za to dete, pošto svaki izazov opredelimo se za jedno dete za koga se skupljaju kilometar. E sad da gledamo fotografije koje ste nam poslali, šta je ovo što vidimo, odnosno što gledaju naši gledalci? Ovo su fotografije sa jedne od trka iz Ovčarsko-Kablarske klisure koja se zove Wild West. Ovo je sada trka iz Kraljeva. To je moja, da kažem, druga aktivnost pored samo trčanja. Ovdje imamo trčanje sa preprekama. Da li se ovo uklapa u KTI? Da, da, da. Dakle, to je sve to isto. Pa, da kažem, 99% nas je iz ove priče ovih trka sa preprekama. U Srbiji i u regionu se to skraćeno zove OCR, od engleskih reči. Kakav je osjećaj kada ste ovdje? Pa to je neopisivo. Dobro. Moram da vam kažem, ljudima
ja sam doživljavao da mi ljudi, pa ne baš kažem ismejavaju, ali da mi kažu, a valjate se tamo po blatu kao neke sad životinje, da ne imenujem i ostalo, ali međutim, treba ovo čovjek da doživi i na neki svoj način. Mm-hmm. Ovdje kada učestvujete na ovako jednoj trci sa preprekama, koja nimalo nije laka, za koju je potrebna i tekako dobra i zahtjevna fizička spremnost, i kada dođete do tog kraja, do tog ovog posljednjeg blata koje ste, za kojeg ste mi pitali malo pre, pošto je to na ovoj trci na Tari, konkretno sa Tribaliona, to je pretposlednja trka, sve i da se do tada niste nigdje isprljali, uprljali, umazali blatom, pošto na tim trasama, u tim dužinama koje mi prelazimo, postoji otprilike između 20 i 30 prepreka na ili poligona sa preprekama, negdje ima više prepreka na jednom mestu, negdje imamo samo jednu prepreku pa se nastavi dalje da se trči ili se hoda uz brdo, zavisi kakav je uspon, pošto su to sve prirodne prepreke i trči se u planini. Taj osjećaj, naravno, pored te zaprljenosti, ali niko ne razmišlja o tome, zato što tu neku, pa mogu reći sreću, da ste vi sve to prebrodili, da ste sami sa svojim mislima uspjeli da i istrčite, da prebrodite, da sve te prepreke, da podignete neke terete, da nosite to, da se isprljate, na kraju krajeva ništa to nije strašno, sve to može sutra, odnosno kasnije, operete u sobi gdje se presvučete i sve ostalo, tako da je to jedan osjećaj koji mora čovjek da doživi na sebi svojstven način. Da, verujem da ovdje niko ne juri da prvi stigne do cilja, s obzirom da je sve ovo humanitarnog karaktera, ili ima i takvih? Pa, konkretno ove fotografije koje ovdje vidimo, to su trke, to nisu trke humanitarnog karaktera, to su trke koje se boduju, meri se vreme, naravno postoje ljudi koji jure da budu prvi, drugi, treći da pobjede. I uglavnom su to, da kažem, jedni isti. Međutim, veliki broj, da ne kažem, najveći broj učesnika tu dođe da se dobro provede, da pobedi samog sebe, pošto je ovo individualni sport, vi krećete od starta i vi ste, da kažem, sve vrijeme sami, sa svojim mislima, prolaze ljudi pored vas, neko vas prestigne i vi nekoga prestignete, pa pita između ostalog i da li te neko juri. Tu se stvarno dožive neke neverovatne stvari, kao na primjer da kad prolazimo pored nekih kuća, zaustave nas babi i deda, pa nam daju vodu, pa nas lude rakijom, pa kolačima, pa... Jel zastanete ili kažete nema vremena? Pa uglavnom se zastane, ipak. Kada vas neko tako dočeka, znači ne juri se neko vreme da se sad to postigne, jer na kraju svi koji dođu do cilja, svi su pobedili. Vreme je relativna stvar, onaj ko juri vreme, on ga naravno i dostigne, ali rekao 99% ljudi tu dođe da pobedi sebe, da se pre svega dobro zabavi, da se druži, da upozna neke nove ljude i da jednostavno uživa u spoju sa prirodom, u prirodnim lepotama, u nekim stvarima koje običan čovjek i mi svi koji uglavnom živimo po gradovima ne možemo ni da pretpostavimo da tako nešto, takva lepota postoji, a da je blizu nas, a neotkrivena, da nismo za neke stvari čak i čuli da su mogli. Pričamo i dalje o Kota Juri Challenge, ali mene interesuje, sada rekli ste, budete sami sa sobom pa vam to prija, pa to je onako divno. Koliko to znači za sam duh i za zdravlje uopšte i za... Koliko vas to regeneriše? Pa ja mogu da kažem u lično ime da nisam prepoznao to da mi odgovara, sigurno se ne bih time ni bavio i sigurno ne bih išao iz godine u godinu dalje i dalje. Ja sam u ovu priču krenuo malo posle korone i tada je i počela uopšte ove trke da doživljavaju ekspanziju i da se iz godine u godinu sve više i više ovakvih trka organizuje na prostoru Bosne, Republike Srpske, Crne Gore i Srbije. Sada je malo počelo to da se širi i na Hrvatsku, na Makedoniju, Grčku, Sloveniju
Oni imaju sličnog tipa, organizuju te trke sa preprekama, na malo, naravno, profesionalnijem, boljem nivou nego što je to kod nas. I odziv je jako veliki, ali to je pre svega, kažem, individualna stvar, individualni sport, gde čovek prepozna jednostavno da li u tome uživa, da li mu to prija. Naravno, kao što sam rekao ranije, potrebna je dosta dobra fizička spremnost da bi se sve to završilo na jedan normalan način, pre svega da se ne povredite, jer ovo nije ni malo naivno, iako možda tako zabavno izgleda. Ima žena tu, ima svakako. Da, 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 da. Ima žena, ima devojaka, ima starijih, ima zabranjeno je deci ispod 16 godina zbog prosto saglasnosti roditelja i svega ostalog, jer postoji realna opasnost da se neko povredi, a onda koja je svrha da se povredite, a da došli ste da uživate recimo u nečem. Da, e sad, meni jeste možda jasno, ali nije najjasnije. Vi sakupljate te kilometre. E sad, ko kupuje te kilometre? E sad, to je malo druga priča. Ovo humanitarni deo je odvojen od ovog. OCR trke, postoji kalendar sa tim trkama koji se organizuju. Počev sada negde od 7. aprila pa tamo negde skoro do kraja oktobra. Znači, sezona dok je god moguće da se one održavaju na prostoru, kao što sam rekao, Bosne, Crne Gore, Republike Srpske i Srbije. A humanitarna priča i priča Kote Juri je izašla sasvim slučajno i to je opet neka individualna stvar. Ideja je takva, odnosno zamisao, da svi ti kilometri koji se sakupe dok traje jedan izazov, ponude se na prodaju pravnim i fizičkim licima, uslovno rečeno. Novac koji oni, od koji oni otkupe od nas, da kažem, te istrčane kilometre, oni uplaćuju na račun tog deteta za koje smo se mi na početku meseca opredelili i za koje smo skupili kilometre. Dobro, kako se vrši ta selekcija? S obzirom da imamo puno i dosta dece koji boluju od neke bolesti, s obzirom da pratimo stranicu humanitarne licitacije Budi humane na društvenim mrežama, pa zaista ima dosta dece, dosta ljudi kojima je pomoć potrebna. Na koji način se odlučujete kome pomoći? Pa ja sad nisam u tom, da kažem, osnivačkom bordu kluba Kote Juri. Da budem iskren, ne znam tačno kako funkcioniše izbor tog deteta kojima će se pomoći. Verovatno da postoji, ajde da kažem, neko pravilo. Konkretno mogu da kažem da za poslednji izazov koji smo imali sada u januaru mesecu, trčali smo za malu Magdalenu, to je 12-godišnja devojčica iz Novog Sada, čiji otac, inače, sportista i trči sa nama sve izazove i ove trke sa preprekama koje ste videli na fotografijama. I prosto desilo se da i, da kažem, mi u našoj zajednici smo imali, imamo odnosno takav slučaj i onda je ideja kada već pomažemo, dajde da pomognemo nekom ko je naš, tako da. A prethodna tri zaista ne bih znao da kažem sada na koji način, ali vam je svakako drago da ste humani da pomognete. I mogu da kažem da sam na poslednji izazov izuzetno ponosan, zato što bilo nas je nikada više, upravo zbog toga, pošto manje više se svi poznajemo, i svi smo nekako imali želju da bukvalno i taj jedan kilometar više, čija je cena 10 dinara, neka, da kažem, promovisana za otkup, vrednost tog jednog kilometra bude da i mi smo, pored toga što smo trčali, uslov je bio, odnosno uslov je za svaki izazov svakog od nas trkača koji učestvuje na trkama, da uplatimo po 1000 dinara. To je kao na ime kotizacije, odnosno na ime učešća, da prihvatamo da ćemo taj mesec trčati za to neko dete. I da što više novca pokupimo, sakupimo, i mogu s ponosom da kažem da smo, pa ja mislim, nekih 1,5 miliona dinara uspeli da skupimo, što od pretrčanih kilometara, što od tih naših kotizacija, što smo, ali bukvalno svi koje god imao priliku da se oglasi kroz medije, išli sa tom pričom, tako da su ljudi i pored toga uplaćivali novac, tako da smo za ovaj prvi izazov u ovoj godini, onako ja lično, nije poslednji. Nije, pa nadam se da nije.
jer interesovanje je zaista veliko, mnogo ljudi se interesuje da već se prijave, da kažem, na listu čekanja za sljedeći izazov koji će, pretpostavljam, biti u maju, pošto je prošlogodišnji tako bio januar, maj, septembar, da će verovatno i u maju ponovo biti sljedeći izazov. O tome će već odlučiti ljudi koji vode klub. Da, rekli ste, dakle, svega i svačega tu ima, dobro, mi smo malo sad pomešali kadrove, ali ja sam bila ubeđena da se radi o ovom challenge-u kome smo malo čas pričali, ali razjasnili ste nam sve, našim gledalcima također. Rekli ste da morate biti, ajde sad, kako ste rekli, ono žargonski, moderno, fit ili top formi, vi morate se baviti još nečim. Dakle, čula sam da idete u teretanu, pa da je u pitanju skijanje i svašta nešto. Koliko vam to pomože kada su ovako teški, ne treninzi, nego nastup je, tako kažem, u pitanju? Pa da biste jednu trku ovog tipa, na primjer, otići na Tribalion na Tari, koji će biti sad negde polovinom maja, koji ima dve dužine od 10 i 23 kilometara terena koji treba da se pretrči i na kome se nalaze 25 i 35 prepreka, u zavisnosti koju razdaljinu ste prijavili da trčite. Naravno da je potrebna fizička aktivnost i potrebno je iz nekog, da kažem, totalnog mira da se totalni neaktivni sportista ili bilo šta, da minimum mjesec dana aktivno trenirate, znači da imate najmanje 3 treninga nedeljno i da ćete posle mjesec dana moći da dođete i da istrčite, da završite, da ja kažem, tu jednu trku od 10 km i da pređete 25 prepreka. Da. Potrebno je, u zavisnosti od toga kakav je vaš cilj, da li želite samo da učestvujete ili želite da i ostvarite pored toga neke rezultate, jer naravno vreme se računa na svakoj trci od starta do cilja. Nose se čipovi na rukama koji mere vreme, koji mere putanju kojom ste prošli, da ne bi slučajno neko zalutao, pogrešio i sve ostalo, jer može da se desi i to, pa onda budete diskvalifikovani. Ali svakako potrebna je fizička aktivnost, potrebno je ići u teretanu ili ići u neki klub, crossfit ili individualno praviti treninge. Danas imate i na YouTube-u i na društvenim mrežama jako puno ličnih trenera koji vam mogu uraditi, napraviti treninge, tako da je to lična stvar svakog pojedinca koji će put da odabere. Sad ću da se našalimo, u stvari možda to bude i pitanje koje je na mestu, ne znam, vidjet ćemo od odgovora. Kako se pripremate pred trku i da li hrana ima uticaj na trku? Da li možda nekoliko dana pred trku morate da pazite čime se hranite, kako jedete, koliko jedete, šta jedete ili ne? Pa postoje neka pravila, mada ih ja lično ne poštujem toliko. Sada, opet kažem, to je individualna stvar. Ljudi koji vode računa koliko masti, koliko proteina, koliko, pa to mere nekim vagicama, jedu u određeno vreme, 2 minuta, 3 minuta, 5 minuta. Lično mislim da je to malo preterivanje i previše opterećivanja, ali to je lični izbor svakog pojedinca. Ja vodim računa o tome, o hrani koju jedem, ne zbog sporta i sportske aktivnosti, nego više zbog ličnog zdravlja, jer mi tako prija. I naravno da ako vi samo jedete određenu vrstu hrane, a ona nije dovoljna za ovakvu jednu aktivnost, normalno je i da ne možete ni trku da završite do kraja na pravi normalni način. Zaboravila ja da se usrećete bake i deke, pa vas oni ovako časte. Dopinguju nas usputu. Možda to i nisam smeo da kažem. Zašto ne? Pa ako je voć u pitanju, mislim, to je svakako znao. Pa ima i voća, jeste. I voćih napitaka i svega. Da li upis članova traje uvek ili to postoji neko određeno vreme ili ne primate nove članove ili vas je možda dovoljno? Pa kao što sam rekao na početku, to nije formalni klub koji prima članove, niti smo mi neki članovi na papiru da mi plaćamo članarinu. Mi smo ljudi koji se srećemo na ovim trkama sa preprekama. Tada kada sretnemo, mi se vidimo, pozdravimo se i posle se ne vidimo dok se trka ne završi, jer svako trči svoju trku.
koliko je meni poznato, pošto sam ja od prvog dana, da kažem na neki način, jedini iz prostora Kosova i Metohije sasvim slučajno upao, jer verovatno da nisu imali dovoljan broj ljudi, pa su mi poslali poruku da li bih hteo da prihvatim da budem deo prvog izazova prošlogodišnjeg u januaru, mesecu, što sam evo, naravno, i svaki sledeći prihvatao sa zadovoljstvom. Kažem, interesovanje je jako veliko, je sada, kako da kažem, direktori gore, mislim, mi se među nama tako zovemo organizatore kluba. Videla, piše penzioneri. Ne, to je moj naziv, to sam. to je lična majica penzioner, to je dok sam trenirao crossfit, pa pošto sam tamo bio jedan od, da kažem, najstarijih, ako ne i najstarijih članova, pa su me ovi mlađi naravno zazvali, a ti Čiko, i onda kad smo pravili te majice za tu prvu moju trku, naravno svako je stavljao neki svoj nadimak na majici, ja sam rekao, meni stavite penzioner, pošto sam ja, tako da je to. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, hvala što ste objasnili kako je došlo do naziva Kote Juri i tako dalje, zaista mi se dopoj neću zaboraviti. Želim vam puno uspeha u daljem radu i narednim trkama i da eto nekako prizovemo što više humanih ljudi da se pridruže ne samo u ovoj trci, nego generalno kada god se radi o nekom humanitarnom događaju, da svakako doprinesu, jer postoji ona čuvena rečenica, nečije malo nekome znači puno. Tako je. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu.